Iznenadna vest o tragičnoj pogibiji profesorke klavira u muzičkoj školi Stevan Mokranjac krajem oktobra prošle godine zatekla je ne samo profesori i učenike ove škole, već veliki broj stanovnika Vranja, s obzirom na to da je Dragana bila dugogodišnji prosvetni radnik i neko koji je svojim radom ostavio dubok trag. Posle, naravno, tragične smrti naše koleginice i s obzirom da je to bilo u krajem oktobra meseca, znači nismo održali ni novogodišnji koncert, ni neki od koncerata koji inače držimo. I tada smo na sednici odlučili da na godišnjicu, odnosno na njen rođendan, održimo koncert koji će biti posvećen njoj i taj koncert će biti tradicija. Po rečima direktorke Bliznakovski, ovo je prvi u nizu koncerata koji će biti organizovan u čast Dragane Ristić-Mladenović i tradicionalno će se održavati i narednih godina, upravo na dan njenog rođenja. Ove godine u petak, 29. marta, sa početkom u 19 sati u prostorijama muzičke škole Stevan Mokranjac u Vranju. S tugom u očima i zadrškom pri pomenu njenog imena, direktorka škole opisuje nekadašnju dugogodišnju koleginicu. Dragana je jedan od profesora klavira u ovoj školi. Ona je u školi skoro 20 godina. Završila je akademiju u Prištini, radila je kao nastavnik klavira, jedno vreme je bila i direktor škole. Nakon toga se je vratila ponovo na mesto nastavnika klavira. U svom radu je uspešna, znači ima iza sebe puno nagrada kako republičkih tako i međunarodnih. Njeni učenici su dalje na školovanjima po akademijama, po inostranstvu, tako da iza sebe ostavila jedan trag koji treba ponoviti i o kome treba pričati. Na memorijalnom koncertu koji će biti posvećen Dragani Ristić-Mladenović učestvovaće svi đaci koji su bili u klasi nastavnice Dragane, dok će iz ostalih klasa učestvovati po jedan učenik srednje muzičke škole. Koncert će trajati 60 minuta, a počeće u 19 sati, u petak, 29. marta, u prostorijama škole.